specialista, ha? Paio, desci Paio. Eto, tu sam malo ovaj... Ono što smo se dogovorili, dovolj sam ti ovog momka. Zdravo, momak. Zdravo. Jesi ti radio nego to sam? Da, profesor. Pouzdan, dobro. Dobro. Ma, da. Dobro, ništa, dođi sutra prepodne na probni rad, pa ćemo vidjeti šta će biti dalje. Hvala. Ne. Za ono je u redu, jel' im? 10 sanduka. 6.35. Da, nema problema. Ajde, prijatno. Zdravo. Živ bio. Pozdrav i kući. Hoću, hvala. Pozdrav ti ženu. Najbolje su ove sad tri. Na čega ćeš da vežeš? Na najlon, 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 najlon. A čime ćeš da petaš? Na prst? Štap, štap. Evo, štap. Tako, tako. Da. Gde ćeš da držiš ribu? Ribu. Čuvarka. Čuvarka za ribu. Znaš? Da. Čuvarka. Koliko to čuvaš? Čuniš? Čuvarka. Prebrojte sve tu. Dobro. A po čama ću da se vratim posle. Jel vam treba kombi? Momak, bravo momak. Odlično, sjajno. Evo ti ruka. Primljen si. Ovo nisam vidio u životu. Čovjek dođe da kupi udicu, ti mu prodaje čamac i motor i sve živo. Ne, nije on došao udicu da kupi. Nego šta? Pa... Došao po tampone, a ja mu rekao, kad ti žena ima menzis, idi na pecanje.